želi da ima kontrolu nad svim. Bivši reality učesnik Filip Car i njegova doskorašnja verenica, pobednica šeste sezone Zadruge, Aleksandar Nikolić, na ratnoj su nozi od kako je ona iznala u javnost sa prljaveže iz njihovog odnosa. Nikolić je rešila da prekine javno prepucavanje, te se nedavno obratila takvom porukom na svom Instagram profilu. Filip se sada oglasio na društvenoj mreži i izneo svoj stav. Neko od mojih naših zajedničkih ljudi koji nju vole ne podržavaju, bam, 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 po njima blokiranje. Čekaj, daj stani, malo je, te su stvari nedopustive. Za tu ženu mogu ja da kažem nešto loše i niko drugi. Isto tako ona za mene ima pravo da kaže šta hoće, a ne može da dozvoli drugima da to rade, rekao je Filip. A onda se nadovezao, kakvi novopečeni moderatori i ovi i oni, ne možeš da kažeš bilo šta loše za nekoga svoga. To su neke normalne stvari, tako da se zna to kod mene. Video sam tamo u lajvu šta se dešava, to se kod mene neće dešavati, kod mene nema takvih komentara, neće biti, rekao je Filip. Kako će Aleksandar reagovati na ovo, ostaje da vidim.